Dobran, dobrodošli u moj novi stari Merkator, ulica Gladnih. Kao što sam već obećao, idemo do Ponča. Ponču, Pljeskavice, da vidimo šta tu ima, kakvi su radovi tamo, šta se novo dešava što se tiče hrane. Tu imaju neke novotarije, pa ćemo sada da uzemo na njihovu poznatu Pljeskavicu i da vidimo, da ocenimo kako to sad trenutno izgleda. Još ljudi kaže da je kvalitet ostao ist, ne sumnjam u to. Idemo, Pončo, ulica Gladnih. Jedan svako od najprometnijih ulica na Novom Beogradu. Bivša Goca Delčeva, Mačalata Vukina. Objekat Ponče nalazi sa leve strane nasuprot Šiša koji smo radili. Održana je tradicija, oni imaju mnogo lokala u gradu i svi lokali podjednako dobro rade. Ovde je jedina mana zašto ponedjeljkom Ponču ne radi. Ne znam zašto. Sad su zatvoreni, proradili su dobro, ipak su se vratili da radi i ponedjeljkom, odlično, Pončo je počeo i ponedjeljkom da radi. Ovo je cenovnik, pizza i ostalih stvari, kao što vidite. Dodaci se posebno naplaćuju. Evo me, nastavljam Ponču. Ono što ste prošli put tražili da vam pokažem, to je kako izgleda sve. Pljeskavica, kao što vidite, evo, odlična, znači vidi se da je to prava pljeskavica. A sad šta je dobro, šta ja volim? Volim kada uzem lepinju da lepi na svež. Ova lepinja je sveža, sveža, sveža. Odlična priča. Ponča radi od 8 do 6 ujutru. Znači ne radi celo, znači celu noć. Znate, do 2 sata su različita. Vi možete imati, naravno, u lepinju možete uzmete u somunu, ko šta voli. Ja lično somun ne volim kad je običan, nego somun sa pretopom. Jer običan somun je čudna stvar, zato što ne može da ostavite pravi ukus, jednostavno davite sa koje je mnogo stajao, ne možete procenite. Kod lepinje nema greške, vi odmah vidite da li je lepinja dobra. Ja sam stavio standardne prilike, recimo pavlaka, paradajz i tako da, da ne bi mnogo sada tu dužio. Nisam joj na Ponču, ne pamtim, naravno, vi ste mi rekli da dođem, hoću da probam da vidim kako to izgleda i tako da bi znali šta da vam kažem. U protivnom džabe da pričamo. Pogledajte količinu mesa, vidite kako to izgleda. Dobre, ovo je pljeskavica od 360 dinara, 180 grama mesa. Ima ovde, znači skuplje od 110 dinara, recimo od Šiša preko puta, ali drugačije meso, drugačijih kvaliteta. Odlično je odrađeno, lepo ispečeno, dobro mesto, znači nije živo unutra, to je vrlo bitno, nije živa. I ok je ovo obrok, ok je obrok, znači ne može sada pretjerati, imate tamo i punjenje, tako da imate cenovnik, vidite šta sam snimio, 300, 400, 500, 60 dinara je svaki prilog koji hoće staviti od salata. Znači neko hoće recimo tamo pljeskavicu, ne znam, u pljeskavicu stavim rusku salatu, znači tako, mislim ja to, meni to lično ne ide, ali dobro rajčicu, ukusi. Ovo je standard, znači pljeskavica, dobar, dobar, stvarno dobar kvalitet, nema greške. E sada, ono što je meni recimo čudno da nemaju recimo sa strane deo gde možete da sedite, ima samo onaj nasov pult. Mnogo ljudi tu prođeni ponedjeljkom nisu radili, danas je ponedjeljak, počesto da je ponedjeljkom. Skoro 2-3 mjeseca nazad nisu radili ponedjeljkom, ne znam šta je razlog, u svakom slučaju, dobro, oni znaju. Pice, videli ste cene, sve je ukusno, brzke taj pice smo odavno probali. Oni to vidi rade, ja mislim da postoji Ponča, pa ja mislim preko 30 godina, ako sam ja siguran. Mislim u centru grada, čak u Požeškoj, da je, ne znam koja je prva lokacija otvorena, slagaću vas tačno, ali sigurno 30 godina ima. Neke lokacije su zatvorene, neke lokacije su opstane, naravno ovo je jedna od jačih lokacija u ulici Gladnih, ali je, ukus je fantastičan. Stvarno je dobra pljeskavica, nema greške, nema ništa, da se priča, da se laže. Fantastično je, svež,
Super, super, stvarno je dobra stvar. Malo da jedemo. Paradajz kao paradajz, svaki plastičan, više nemate domaći paradajz, naravno nije ni vreme, ali kad bude došlo domaći, bit će pjeskovica još ukusnije, još bolje. Standardno je urađena, kažem, malo su podijeli sa cenama, zašto su svi podijeli, jednostavno, znate sami to šta se radi, ali tako je, kako je. U ulici imaju još 3-4 dobre te neke ćevabdžinice, neke brze hrane što se tiče ovakve stvari na ovu foru. Dole je recimo Ćirino drvce, oni rade na čumur, ja mislim. Otvorio se novi kod Bađe se zove, ne znam šta je to, to moramo nemo šta. I Banja Luka je tu, naravno, ali ima tu i os račinih restorana, zavisi ko šta želi da jede, ko šta voli da jede. Nisu svi isti, naravno, imate i Solonac, gde su giroci, imate tu pizzeri, imate onaj kebab, svašta, svašta nešto. Treba od svega pomalo probati, ja recimo izbacio sad, kažem, video svaki drugi dan, čisto da ne budem non stop u tome, jer nisam na obližu, iskreno. Ja sam neko vre sad autofagije, nešto pokušavam da radim već jedno mesec dana i da vam kažem da mi jako pomože. To je van celove priče, tako da se uklapam u ovo što mogu generalno da vam prikažem što se tiče hrane. Za divno čudo na Šišu, malo pre sam prošao, opet je 20 ljudi u redu, opet ista priča. Šta da vam kažem? Dobre. To je bilo to. Ja mislim da sutra ili preko ćemo raditi jedan video, idemo u jedan novo otvoreni objekat. Da otvorimo, pošto su različite ocene, nisu baš blage bili, ali mislim da je to zbog ljubomore. Moje lično mišljenje, pa to i zbog mržnje, pa zato, ali dok ne probam, ne mogu da sudim ništa sve o tome, tako da, dragi moji, nastavljam na ručkom, Pončo, Novi Beograd, ulica Hladnih, vidimo se sutra ili preko, naravno, novi video. Hvala vam puno svima, zapratite, lajkujte, idemo, dižemo kanal, da budemo još bolji i da možemo da radimo mnogo, mnogo zbiljnije. Hvala vam svima, živi bili i lepo ručkajte kao i ja.